Molim te, mislim, daj, šta, za kakvu seriju sad, majke ti mile, misliš, kad, viš da gledamo tele... E, reši ovo sa sobom, nauči tekst. Pa nije, nego ona trebala da kaže, super, brate, kod babe nema niko da nas mara. Haj, šuti, ba, gledaj. Dobro, brate, kakav živancije je. Rekao si kad Ljuba kaže uživancije. Ne, kad Ljuba kaže, pa ja posle njega kažem uživancije. No. Ništa. Izvinite, oprosti. Znači, zagledam u kameru, gače. U kameru, kameru. Da. Kamera! 14, 17, 1, 1. Dobro. Pošto se ja inače zdravo hranim, a u skladu sa terapijom da... Kamera,